Milica, to ćete sada da vidite, ekskluzivno otkriva koliko para su joj dužni, šta su joj obećali, šta su joj slagali, šta su joj rekli. Anđela je mnogo šta dobila. Ona dobije uvijek na svoje. Ona uvijek na svoje dobije. Ja sam srećna što imam Barbaru i sve ostalo i sve super, ali ja njega samo smatram bukvalno kao donora. On je prodana duša. Vi znate da on dete je pravio zarad realitija, zarad 100.000. Zašto sam besna i ljuta? Zato što se deca prave bez očeva. Ali hoću vam kažem, kada se vi stvarno istripujete, zabrinute za nešto tamo, vama bre nije dobro bre. Vama nije do života. I to je to. Zoljander traži parice velike, prvo da mu se da mu se, jer je više puta onako izigran pa je ostao bez dinara, a sada će da mu daju lepo parice i da mu kažu šta treba da uradi za te pare. Vidjeli ste, svi su uništeni. Zašto? Taj reality ne donosi dobro. Počeli da iznose prljavi veš iz reality. Zašto? Zato što Miljana je rekla da su joj ovo oteli. Milica, to ćete sada da vidite, ekskluzivno otkriva koliko para su joj dužni, šta su joj obećali, šta su joj slagali, šta su joj rekli, šta je onda saznala za Terzu, da je Terza imao dodatne neke tamo dogovore s kim, šta, kako, sve, neko cak, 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 cak. Ona no para, no beba, no, da nema TikToka, glad. Terza voli poršelinu. Sjećate se početka, dan početka realitija, kada je Maru dobio otac od Miljane. Sada sve na dlanu, kako je bilo, dobio pare, ko je dobio pare, gdje su njihove pare? Onda otkrivaju šta je Anđela dobila. Tata. Anđela je mnogo šta dobila. Ona dobije uvijek na svoje. Ona uvijek na svoje dobije. Ovo je znači došlo u tu fazu ludla, opšteg ludla, da shvatate da su tamo ljudi kao u zatvoru. Oni kad izađu trebaju stvarno psihologa. Što nego nije Paja. Paja nema. A Paja nema. I idemo dalje. Gastos izgubio sve. Sve sada pogledajte u nastavku. Žao mi je Milice. Milice, Zola ti je nudio Njemačku, nudio sve. Pa uzeš je ponovo Zolu zapara. I to ćete sada vidite koliko je sad Zola dobio. Koka. Koka frontale. Frontale koka. Pomokupa, tad je posljednji obrok pola 8:08. Za to vreme gledam seriju Rubina na televiziji, dok je uspavam u rukama. Kada se uspava, spustim u krevetac i Barbara spava do 5-6 ujutro, tada je prvo buđenje, kada uzme da jede i vrati se da spava. Tada odspava do 7-8, ne znam. Onda ustane, onda opet, ako je prošlo 3 sata od 5-6, onda opet jede. Nakon jela je uzima moja mama ili moja baba, u slučaju da ja još hoću da odspavam, jer sam bila budna s njom od 5-6 pa do tog perioda, tako da one me od mene uspavaju je, ja spavam pored nje i to je to. Nas sve zajedno zvanično ustajemo oko 12:01. To je otprilike neka situacija koju mogu da vam kažem. Tako da sa bebom od 2,5 mjeseca ja ustajem u 12:01 popodne. Da, dobro ste me čuli. To nam je onako zvanično ustajanje. Onda nakon toga, zavisi da li je lepo vreme ili nije, idemo napolje. Napolje smo ceo dan do 6-7, dok ne treba da dođe da se kupa, da jede i sve ostalo. I tako nam je svaki dan i svaki dan je isti. Evo je moj Ivka numerolog. Danas sam je reklamirala, tako da zapratite Ivku. Neka je pinuje samo neko od mojih moderatora, neki Ivka ostavi komentar. Ivka je meni pogodila sve i svašta. Naravno ne mogu da vam odgovaram na pitanje šta ti je pogodila, to su neke privatne stvari, malo mi je bez veze pričam o tome, ali nešto ću vam otkriti uskoro, pošto će to verovatno tako i da se desi. To mi je davno rekla, u oktobru mi još rekla neku situaciju u aprilu, tako da vi znate da sam, reći ću vam da sam ja podnala neke tužbe
Tako da te tužbe će pojedinim osobama stići u aprilu, a Ivka mi je baš u oktobru rekla da ću u aprilu imati te neke sudske procese. Tako da otprilike znate o čemu se radi, o kome se radi, tako da zapratite Ivku. Idemo dalje. Ću da proverim da li je bilo još neko. Kome se ne sviđa, opet vam kažem, može da ide. Malo sam odužila, nisam mislila da će ovoliko da traje. Ja pa ti. Znači, uvijek prvo idem ja pa ti. Ja pa ti. Bože, šta ja izjevim, brate, sve, to je hit. Dobro, baš je otišlo viralno je. Ali meni to, ja sećam se ova... nebitno. Viralno, full cool top klipovi, smiješni klipovi, ostalo. Blamčuga, buraz. Sad je nasa. Aha, nisam odgovorila. Imam, dosta vas me pitalo ko mi je favorit u realitiju. Favorit mi je bio Kadra. To znate, zato što mi je bio onako specifičan s komentarima, bla bla bla, ugasio se posle i to. Ali mi je mnogo privlačio pažnju, baš mnogo. Da li možda i zbog naglaska, da li ne znam. Ali Kadra mi se baš dopao. Naravno, pored toga Ukica moj i ostalo, ali ne mogu Ukicu, mislim, to mi je svakako pristrasno. Što se Ukice tiče, mislim, naravno, drug mi je, volim ga, obožavam ga i naravno da mi je favorit, kao i ste neki. To se tiče mene kao gledalaca realitija, moj favorit je Karić. To sam i rekla tamo da bih voljela da on pobedi, iako znam da on neće pobediti, znam koji tip ličnosti, profila tamo pobeđuje i sve ostalo, kao što znate i vi, ali voljela bih da, zašto mi je favorit? Zato što on mene nije poznavao, mislim, poznavali smo se mi u smislu, zna on ko sam ja, znam ja ko je on, i što se tiče realitija i ovako po gradu dešavanja i situacije, znamo dosta tih ljudi jer smo iz istog grada, izlazili smo i on i ja i tako dalje, ali nismo se uopšte nikad sretali, nešto blejali ili bilo šta drugo. Ali on neko ko je ovu morbidnost i boleščinu komentarisao najrealnije i evo ga, Kadra mi je tu. Ljubim te, ljubi Kadra. Ja sam srećna što imam Barbaru i sve ostalo i sve super, ali ja njega samo smatram bukvalno kao donora. Eto, i to je to. Donor, tako je, mogo da bude bilo koji. Ja da sam to htela, ja bih uzela semenu tečnost od bilo koga i to je to. Da li će Terzići videti bebu, da li su videli bebu, njegova porodica u stvari, nisu je videli, niti će videti, zato što sa njima čovek ne može i to je to. Ne želim da ih vređam, previše sam im dala na značaju, njegov brat je onako željan medija, ja ne želim da dosta njih išlo po medijima preko mene, sada nepotrebno, ne jer se mene kariba ili nešto, nego zato što ljudi su bolesni za medijima. Ja sam to tek videla od kad sam ušla u reality. Ja stvarno ne mogu govorim da je to tako i da toliko ljudi postoji, ali evo vidite i sad kad gledate reality, koliko tu ima reality fanatika. Ja jako sam gledala reality, ja stvarno nisam bila toliki fanatik, tako da tek su mi te sad stvari jasnije, tako da vidim ovde par komentara, ne mogu da iščitam. Ne možeš da mu zabraniš da vidi dete. Ja mogu šta ja hoću. A čak mogu budem toliko bezobrazna da odem sa detetom u Kanadu kod strica mog, da živim tamo i da me ne vidi nikad više u životu. Eto, ako vas tako zanima, ako ćete da idete u ekstreme, a vi znate da ja mogu da idem u ozbiljne ekstreme, tako da moj stric rođen brat živi u Kanadi i ja sad, ako mi se digne, uzmem lepo dete i odem u Kanadu, jer mi njegov potpis ne treba, on je jedan lice, on ne postoji, dete je moje, ja sam majka tom detetu. Na što liči to kao, ne možeš mu zabraniš, pa ko sam ja? Šta, vi kao da to nije moja ćerka, nego kao neka tamo i kao ti ne možemo zabraniš vi svoje dete. Ko je njegovo dete? Ko je njegovo dete? Njemu da je stalo bilo do tog deteta, on ne bi uradio to što je uradio. Njega bolo ću ja njega da izvedem napolje da vidi ili ne. Kadra bih se ponašala da sam na njihovom mestu, ali oni su kao u gasu, kao idemo reality, kao
Buraz, koji reality, sad ću vam reći situaciju. Prošle godine pred Novu godinu, pošto moja baka je bolesna, ne ovo što živi sa mnom, tatina majka, nebitno, bolesna je, ja sam ušla u reality, znala sam da je žena bolesna, nebitno, žena je starija, ali eto, mene su uhvatili neki pundravci bili, mislim novembar, decembar, ceo period, nisam imala kontakt sa mojima do Nove godine, zato što mi je rođena u januaru, i desila se ta situacija da je baka, da sam se nešto istripovala oko babe, da se nešto desilo, da me nije javljeno, znate na što mislim, i ja nisam bila dobro i tu sam i na kapiji sam pitala i tražila, oni su mislili kao WTF, i ja nisam znala da li bi mi neko javio da se desilo nešto najgore, bože mu proći, ću vam ovo pričam, ali zato što je baba u pitanju, a pre ulaska se stvarno nisam raspitivala o tim stvarima. Ja nisam mogla da dođem sebi, ja sam tako upala u kanal, depresiju. Dosta vas mene nije ni pratilo u sedmici, ali oni koji su me pratili u sedmici znaju o čemu pričam, verovatno. I sećam se, slede videoklipovi i ja čekam, ja vidim, nije mi ta baba snimila videoklip, oni za Novu godinu čestitku. I ja puhnem s mozgom, nisam znala da će biti posete, jer oni sezonu pre nisu imali posete. Meni čim je došla majka, ja sam nju pitala zašto mi Jasna se zove baka, zašto mi nije snimila čestitku, i ona je bila u fazonu kao bolesna, je bila, imala temperaturu, ja kao pa je okej, i mama kaže jeste okej, sve u redu. Ja sam se tad smirila i od Nove godine mi je laknulo. Ali hoću vam kažem, kada se vi stvarno istripujete, zabrinute za nešto tamo, vama bre nije dobro, vama nije do života, i to je to. Tako da, eto, nadovezala sam se neku 10. temu, izvinite. Od nekih babetina tamo koje zovu Miljanu i raznose razne tračeve, pričaju sve i svašta, one sve znaju i tako. Čuju se sa jednima pa sa drugima, pa onda rekla, kazala, prenose ovaj rekao ovo, onaj rekao ono i tako. I danas je do Miljane stigla informacija ko u petak ulazi u ovu elitu. I Miljana meni priča, rekao, bože, mili, rekao, da li su ove žene, i ja čujem razgovor s jednom tetkom, babom li je baba, tetka, neki stari ženski glas, priča Miljani, da, došao je tu, ovde, i danas stiže, radi zube, u ponedeljak, u petak ulazi u elitu, i ja skontam, čujem razgovor i priču da se radi o Zoli. I kaže, baba ide u petak u reality, i ja kažem Miljani, jer vidiš, reko, sada, kao što su, sada je u Beogradu, stigao je danas, treba da uradi zube, ide na razgovore i u petak, valjda ovaj petak, ne sledeći, ulazi u elitu. Zašto? Zašto? Pogledajte sada, to on je prodana duša, vi znate da on dete je pravio zarad realitija, zarad 100.000 ečno, taj je u stanju da uradi, ne samo on, ima tamo puno takvih, ali on je jedan od vodećih, taj bi prodao rođenu majku, taj ne razmišlja ni o čemu ako je u pitanju novac, znači gde je novac, nego u realitiju. Zašto sam besna i ljuta? Zato što se deca prave bez očeva. Znači, na inicijativu te smrdljive produkcije zovu ga da mu kažu, slušaj, matora se uhvatila sa Draganom, Muljezu na pamet ne pada da bude sa ovom, niti je voleo tada kad je bio sa njom, niti je bio zaljubljen u nju, on je vetar, trči tamo ovamo, da je zarad priče i s ovom ću da budem i sa onom ću da budem, plakao i kukao prošle sezone, ne zato što je voli, nego je pričao priče samo da bi ga vratili, da bi uzimao pare. Vidite šta kažu za njega, koliko je dužan i ružan, i on je morao da pravi priču prošle godine kad je izašao napolje kao da mnogo pati, pa pisao ovom, onom, jao za Stefani, za onu pačavru. Kad me pitate ko je pačavra, to je pačavra. Stefani je pačavra, jedna mala guska,
koja će isto kao njena majka 5-6 deteta od različitih muževa da napravi samo tamo u realitiju, zato zovu Zolu. Muljez je bio prvi koji je napravio dete, matora se uhvatila sa Draganom, sada oni dovode za malu ovu nenormalnu glupu, kao što je moja ćerka glupa pa išla tamo i nije slušala mene, i kao što su njoj govorili šta da radi i kako da radi, ja reći ću vam i šta su joj konkretno rekli u prošloj sezoni da radi, i to ću da vam kažem. Tako dovode ovom detetu, o kome izgleda niko ne vodi računa, majka se bavi tom drugom decom koju ima, ulicu, možda čuva i to njeno dete, a ova si radi šta hoće. Kao što se vidi, sada dovode Zolu da mu kažu da napravi još jedno dete Stefani ovde u realitiju i da im to bude priča. Boli njih uvo i za tuđe živote i kako će ta deca da rastu i da li će sutra imati, kad ne bude tog smrdljivog realitija, od čega da žive, kako će da žive, da li će da rastu sa majkama nenormalnim kao što ova Stefani i još druge tamo koje su pravile decu. Ima koje će da se promene i koje su se promenile, a kod nekih nema popravki, a svaka koja se bude promenila i koja se menja, ja skidam kapu i čestitam i želim da ne da se uče na svojim greškama, nego da se sva deca uče na tuđim greškama, a najbolje se uče na greškama ovih budaletina tamo koji ulaze, najbolje. Sada očekujte još jednu bebu, jer ova je priplodni bik, znate koliko je puta ovo stvorenje ostajala tamo trudna od njega i nije vodila računa o sebi i o svom životu, a njega zabola ona stvar, ko će da ide da se čepi, da li će ide neko na kiretaže, da li će se rađaju deca, ko će sutra da ih čuva, da li će ih čuvaju narkomani, alkoholičari, kockari, to njega ne zanima. Bitno da se napravi dete i da se ima priča u reality. Tako da očekujte Zoljandera da bude sa Stefani, on ne bira, on bije babu tamo, da dođe neka baba i da mu kaže evo ti toliko i toliko para, budi s ovom babom, a ta baba da je bez mozga, znači on bi bio i sa njom zbog para, jer je i on dužan i ružan, takvi i uvode tamo, sa takvima mogu da manipulišu i da prave priče, ali Zoljander traži parice velike, prvo da mu se da, jer je više puta onako izigran pa je ostao bez dinara, a sada će da mu daju lepo parice i da mu kažu šta treba da uradi za te pare. Znate, oni treba da mu kažu da bi on znao i on se onda drži toga, on ulazi i kao on je zaljubljen, on ima devojku tamo, pričaju svi u Švajcarskoj, neku tamo koju voli, sa kojom živi, otvara tamo nešto, ne znam ni ja šta, kafići ili su restorani, da li su klubovi, nije ni bitno, uglavnom ne da me zovete, rekla sam, ne me zovete, ne i uopšte, pričam ljudima, jer su ovi nenormalni. Nemoj ko gleda live, prenesite da mečeve večeras ne igram. Pogledajte koliki su mi podočnjaci, pogledajte ovo žuto oko očiju, meni je sve ovde crno oko očiju i žuto i potrešena sam zbog situacije, ali danas kad sam čula ovo morala sam da se uključim da vam pričam. Da, moram da vam pričam, da znate o čemu se radi i kako se radi. Ja sam jedina tamo bila iskrena i ovo moje nenormalno detište koje je išlo tamo i iskreno radila sve, iskreno volela i zaljubljivala se, a nije slušala mene. Vidjeli ste, svi su uništeni. Zašto? Taj reality ne donosi dobro. Osim nasilja, stresa, šta im je donio? Bol veliku, patnju. A svi mamne ninga, funga, no money. Zašto? Žao mi je Milice. Milica je u telefonskom razgovoru rekla ovo. Kud i kad upoznate jesu.